Marko, večeras je osveženje. Ti ja o ovoj manifestaciji pričamo poodavno. Ja se u muziku i taj umetnički deo koji će se dogoditi, iskreno da priznam, malo razumem ili to ne slušam. Ali ovaj festival gledam kao nešto što je produkt, originalan produkt naš pirotski. Ti ja smo govorili o tome da možda potraje još neki dan i tako dalje, da budemo neka paralela one velike manifestacije u Novom Sadu i tako dalje. Osveženje prolazi kroz različite periode, ali se održalo. Da li je to ono o čemu ste ciljali kada ste počinjali? Da li ste već dosegli neki kvalitet više? Dakle, jedna generalna ocena razvoja do sada. Pa, ovo je 10. festival, da kažemo. Čestitam. Jubilarni, da. Mi smo i najavili, nažalost, da je ovo verovatno poslednji festival koji ćemo organizovati iz više razloga, ali pre svega, kad smo počeli ovo, nismo daleko od toga da smo mislili da ćemo da doguramo 10 godina. Krenuli smo tog prvog festivala ovako kao jedna želja da dovedemo taj bend, obojni program koji je nastupao na prvom festivalu, pa je to od jednog koncerta preraslo u festival, a onda iz godine u godinu postao jedan, zaista da kažemo, za Srbiju važan festival u smislu da je ucrtao Pirot na tu festivalsku mapu Srbije, jedan od poželjnih festivala za svaki bend. Vremenom je to postalo nešto što, eto, ljudi u Pirotu očekuju od nas, u svakom slučaju da svaki godine taj festival postoji, dovedemo neke izvođače, pa je na neki način postala i obaveza ove kasnije. Naravno, kad smo pogledali pre neki dan, malo se svrnuli, 10 godina iza nas, mi jesmo ti ljudi, ali da kažem, 10 godine prošle, mi smo 10 godina stariji. 10 godina stariji, tako je mnogo stvari se izdogađalo u našim životima i ovo je jedan hobi, da kažem, za koji, nažalost, sve manje imamo vremena, ali nažalost i drugih resursa, to su pre svega financije. Financije su nas ograničavali i prethodnih godina da taj festival naraste i u programskom smislu i u produkcijskom smislu i u krajnjoj slučaju. I ne bude ono što smo pričali dan, dva, tri. Tako je. Nažalost, umjesto da idem u tom pravcu, došao sam vjerojatno u tu situaciju da će ovo biti poslednji festival, ali ništa ne žalimo u nekom tom smislu. Mi smo dostigli, ispunili tu misiju koju smo u početku sebi zacrtali, podigli smo jedan produkcijski nivo što se tiče koncerata u Pirotu, postali smo možda i reper za neke stvari, postali smo, da to sad ne zvuči pretenciozno, konsultanti, da kažem, praktično oko nekih stvari, jer smo, da kažemo, ekipa koja ima najviše iskustva u tome. Kada smo i to počeli da radimo, vrlo, vrlo malo je bilo koncerta, uopšte popularni i rock muzike. Drago mi je da je paralelno sa tim i Dom kulture razvijao celu tu priču, pa danas imamo Dom kulture kao, samo u okviru pirotskog kulturata, minimum dva koncerta pop rock muzike u toku godine. Ranije toga nije bilo. Tako da praktično tu neku prazninu koja je postojala, sada je dobro ispunjena i ljudi u Pirotu imaju jednu veliku ponudu, da kažem. Zašto je to ovako? Gledam kao Piroćanac koji smatra da je osveženje neka lična karta pirotskog leta u ovoj oblasti. I recimo, uvek sam bio ljubomoran, ajde na Exit, ne, ali ti znaš, Knjaževac je imao svoje, Zaječar je imao svoje i tako dalje. Vi ste tokom pirotskog leta originalni. Ovo što vi dajete nešto sasvim drugo, drugačije, i ja bih rekao, ne samo u pirotskim relacijama, već u srpskim relacijama ima neku svoju boju, vašu originalnost, što posebno cenim. Tako je, to stoji, mi smo se izborili za to ime, kao što sam već rekao, osveženje je ucrtalo Pirot na jednu festivalsku mapu, postalo vrlo prepoznatljiv kao brend u muzičkim nekim okvirima, kada pričam naravno o izvođačima i ljudima koji su ošte u jednoj muzičkoj industriji u Srbiji, pa i u regionu, to vidim po interesovanju svakako. Ima tek nekoliko festivala u Srbiji i zaista veoma mali broj njih uspeva da dođe do brojke 10, odnosno do 10
tih godišnjih izdanja. Za jedan ovakav koncept, ranije smo se poprilično slanje, pored ogromne podrške opštine Pirot u smislu pokroviteljstva kroz Pirotsko kulturno leto, ranije bilo i dosta drugih donatora koji su nam pomagali da sklopimo tu neku finansijsku sliku, nažalost toga je sve manje, a s druge strane privreda, nismo uspjeli, ne mogu da krivim privredu, nego više nas, da nismo uspjeli da obezbedimo klasične sponzore, oni iz privrede, znači koji će naći tu neki svoj interes i pomoći festival. Svi festivali i u svetu se finansiraju otprilike odnosom 30-30-30%. Da, znači 30... od karata se ne može. Tako je, od karata može najviše 30% da se finansira jedan festival, 30% su, odnosno trećina su neki sponzori iz privrede i jedna trećina je obično država, republika, opština, znači budžet na bilo koji način koji to finansira. Mi, nažalost, nismo uspeli tu treću trećinu onu iz privrede da obezbedimo. Kažem opet, mi smo danas ljudi koji imaju svoje obaveze, porodice, posao, jednostavno, verovatno zbog toga nismo uspjeli da se dovoljno angažujemo da obezbedimo i taj treći deo. Još jedan detalj želim da istaknem kada je osveženje u pitanju. Vi ste ostali dosledni sebi i ja bih rekao bili pravi, ajde propovednici ću uzeti reč, odnosno nastojali ste da afirmišete kvalitetnu muziku i da tražite među mladima one koji vole kvalitet, s obzirom na to da znaš da se pomešalo i ima svega i svačega. Od koncerta narodne muzike, kiča i tako dalje. Ovde na festivalu Osveženje je u pitanju kvalitet, karakteristična muzika i ja bih rekao da ste dobili svoju publiku. Apsolutno, mi smo zbog te publike i pravili ovaj festival i uvijek smo držali tu jednu liniju, mi volimo da kažemo alternativnu, u smislu da nismo išli na komercijalni izvođač jer nam nije bio cilj niti, da kažem, zarada neka, niti da propagiramo već onoga ono čega dovoljno ima u medijima, opet uopšte ne zalazimo... Tako je, na to mislim, da. Ne želimo uopšte ne zalazimo u neku, ne znam, folk muziku ili tako nešto, govorim opet u ovim okvirima gde se mi krećemo, najširno smislu neka popularna muzika, rock muzika, ni tu nismo želeli da idemo na tu klasičnu komercijalu, cilj nam je bio da upravo ona grupa ljudi koja ne može kroz ove klasične kanale da zadovoljite svoje potrebe, da ovde nađe neko svoje utočište na festivalu, a s druge strane, da damo priliku upravo mladim ljudima koji su odavde iz Pirota, znači autorskim stvaraocima, bendovima koji stvaraju svoju sopstvenu muziku i DJ-evima pirotskim, da omogućimo da se tu promovišu na festivalu. Ono što je takođe karakteristika, ne hvalim vas, zaista mislim da je tako, to je da se vi ne udvarate publici. Vi pokušavate da onim što nudite publici pronađete one koji će doći. Tako je. Držite do određenog rama kvaliteta i ne idete ispod toga. Naši izvođači su izvođači koji imaju jako ono što se zove fan bazu, znači bazu obožavaoca, pratilaca. Mi nismo želeli da se dodvoravamo u publici. Ko voli, neka dođe. Tako je, tako je. Ovo su bendovi koji zaista možda nisu toliko poznati u nekim širim okvirima, možda nisu toliko komercijalni, ali imaju svoju tu fan bazu i to je najvernija publika. To je u stvari najvernija publika. Znači oni će uvijek doći, zato što znaju šta, neće doći ove godine, sledeće godine, neće doći, uvijek će doći zato što oni to vole, poštuju. To je krenulo od nekog našeg najšireg društva, nekih 100 ljudi, 150, kasnije to počelo da se širi. Naravno da mi ne poznajemo lično sve ljude koji dolaze na festival, ali nije nam bila želja da imamo neke oscilacije iz godinu u godinu i da nekom jeftinom, da kažem, komercijalnom ponudom privlačimo ljude, jer ipak je jedan cilj i našeg udruženja i festivala da promovišemo neke zaista dobre vrednosti i neki kvalitet kroz muziku, neku muziku, odnosno bendove koji imaju neke dobre tekstove, koji znaju šta da kažu, bilo to zabavno, komično, vrlo ozbiljno, psihodelično, mračno ili ljubavno, sve jedno, znači to je ipak neka poruka koja se šalje publici, zato smo uvek gađali jednu, da ne kažem ozbiljnu publiku, ali posvećenu publiku. I još jedan detalj koji se meni uvek sviđao,
Mi smo neka ekipa radili neko prvo pirotsko leto i dosta programa želili da radimo tamo gde je Pirot karakterističan, na Keju, na Nišavi, u Gradiću i tako dalje. Vi ste započeli osveženje u Gradiću ove godine, nažalost nećete, ali je ovih godina bilo autentično i zbog toga što je baš tamo. Tako je, Gradić je jedno, da kažem, savršeno mesto za održavanje festivala što se tiče atmosfere, što se tiče, naravno, logistike, najteže mesto za organizaciju, imajući da nema nikakve infrastrukture na Gradiću. Mi se nadamo da će zbog nekih drugih organizatora, nekih drugih događaja, prilikom ovog renoviranja Gradića biti sagledani tako potrebe nekih tih, da kažemo, javnih događaja, koncerata, promocija, bilo čega. Nadam se, nisam upoznat sa projektom, ali nadam se da oni koji budu u budućnosti organizovali nešto na tvrđavi se neće mučiti kao mi, tu mislimo i na struju, vodu, kanalizaciju, mislim sve te stvari koje ovde danas na omladinskom stadionu mi imamo i zaista mnogo lakše raditi na omladinskom stadionu jer je cela infrastruktura tu, jedan zaista opremljen prostor i opet jedan prostor opet koji je, da ne kažemo sad baš simbol Pirota, ali opet omladinski stadion nešto što predstavlja Pirot jer i omladinski stadion ima jednu dugu koncertnu istoriju. Tako je, ti se nisi rodio kad su tu bile igranke nekada na košarkaškom terenu. Tako da i taj prostor ima neki svoj tu emociju vraćati. Neku priču, tako je. I ove mlađe generacije koje dolaze na festival to ne znaju, ali opet to je isto jedan simbol grada, taj omladinski stadion. I evo, tek sada kada prvi festival tamo organizujemo, vidimo njegove prednosti. Sasvim kratko o sadržaju programa, koja grupa je na neki način broj jedan koja će skrenuti pažnju? Svakako za ljubitelje rock muzike to su Bjesovi, kultni srpski bend iz 90. godine, iz Gornjeg Milanovca. Ono što sam ja u svim najavama pričao, to je da svako ko je slušao muziku, rock muziku domaću 90. imaju tu kasetu Bjesovi, njihov album Bjesovi, to je jednostavno bilo nešto što morate imati u svojoj kućnoj diskografiji. To je jednostavno, da kažem, upravo onaj bend koji ima jedno svoje jezgro, ne toliko veliku publiku, ali jednu vernu publiku koja zna tekstove od A do Š, znači komplet. Tako da oni su, da kažemo, headlineri ovog festivala. Tu je Pero de Formero, novosadski bend koji, jednostavno, mišljenje o njima su jako podeljene i nisu iskristalisane, oni sviraju metal turbo folk, da kažemo, naravno kroz jednu parodiju svega toga, ali vrlo zanimljivo kod mlađe publike, jednostavno vrlo traženi bili u prethodnom periodu, nažalost nismo mogli ranije na festival niti u OKC da ih dovedemo, ovo je sada bila prilika, a za one koji vole elektronsku muziku, to je taj trojac iz Beograda, Kodeks, naš najveći kolektiv elektronske muzike, ljudi koji su celu planetu prošli i s druge strane celu DJ planetu doveli u Srbiju kroz razne koncerte, nastupe, festivale, tako da ovaj festival po nama, zato što je 10. eto, zato što smo ga najavili kao poslednji, hteli smo nekako malo da, čak da ga više napravimo za nas, u smislu da smo malo više slušali naše srce i tako ga nekako skrojili za taj... Zato osveženje imalo svoju boju i sve ovo o čemu smo pričali ti si definisao ovom poslednjom rečenicom, da je u stvari sve rađeno iz srca za one koji daju srce svemu tome. Zovu ovde u radiju, pitaju za karte i tako dalje, atmosfera je dobra, interesovanja ima i meni je preostalo da tebi i tvoje ekipi čestitam na ovih 10 godina, znam koliko je teško praviti koncerte i nemoj da to završite. Pokušajte da nastavite dalje jer vi ste ipak jedna od ličnih karata Pirota. Nastavite dalje. Ovo je zadnji deo, neću da komentarišem. U svakom slučaju, hvala na podršci, pre svega vašem radiju i mediju, medijskoj kući svih ovih 10 godina. Mi smo vas razumeli. Tako je, svih ovih 10 godina imamo podršku apsolutnu i promociju ovde, što nam posebno znači. Što se festivala tiče, kažem opet, vidit ćemo sledeće godine kakva će situacija biti u ovom obliku, da kažem, mi želimo u ovom obliku da je jedan lep način završimo, zaokružimo ovu priču, možda će sledeće godine biti neka druga priča koja će biti malo u nekom drugačijem pakovanju, malo drugačijeg koncepta. Mi ovo radimo zato što volimo da radimo, u OKC-u ćemo nastaviti svirke u toku zimskog perioda, mi ne možemo bez ovoga, to je jednostavno naš neki unutrašnji nemir, da kažem, koji moramo da na ovaj način ugasimo, ali svakako biće koncert i biće drugi stvari u narednim godinama, možda samo u jednom drugom formatu. Evo sad mi je na kraju palo na um, mi smo vršnjaci, počeli smo zajedno, mi imamo 10 godina, vi 10 godina, pa bi želeo da doživimo 11.